засчастливый видел, да, да, да. Кажется, видите, я сам никакой урушенной палочи. Да, ну, главное, дальше с палочкой. Не пойму, к носу с палочкой. Мислим, да се то так зове. Да. To je kao negdje bio hodnici u kojoj se vjeruje da je bio Minotaur. Da, kao što vidite. Da. Ovo su otkopali prije nekih 150 godina. I našli su ovo mjesto. 4000 godina se zaboravilo na ovo. Da. U to mala jeka. Dakle, kao što možete vidjeti. Idem ja tu gore. Uglavnom, da. Ovdje je planina nekakva. Da, da. Kao što možete vidjeti. Ovo je nekakva lavanda. Hop, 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 hop. Da, mi tu negdje hodamo, nemam pojma gdje ćemo uopće doći. Kažu da su par sati zadržati. Pauzirajte i pročitajte ako vas zanima. Da, no uglavnom, kao što možete vidjeti da, dobro, mislim, sigurno niste pauzirali i pročitali, ali nema veze, ni ja ne bi to uradio. Kao što vidite, ovo je isto tu nešto ovako mini čudno. Evo na maksom zoomirao. Što je ovo, samo ga? Ali nešto vjerovatno nije presigurno da se hoda po tome. Da. Ovo su brda, brda. Uglavnom, da. Kao što vidite, ja upravo ne znam gdje ćemo doći. Tako da, ono, sad vam malo se, idemo vidjeti ove slike. Da vidimo što tu ima. Au, što je ovo? Idemo vidjeti. Da! Uglavnom, vidimo se sada. Vrem naći nekaj. Evo ga, našao sam nešto zanimljivo. Dakle, kao što vidite, ja vjerujem da su ovo hodnici od Minotaura. Da. Tu valjda dođe čovjek i onda. Jajajajajajaj. On pobjegne. Onda dođe Minotaur. I on ga pojede. Da vidite tu kao ono. Ideš. Ideš i onda i on te zatvori. Da. No, uglavnom, evo ga da zoomiramo, maksimalno, minimalno. Kao što vidite, da, ne, čega mi se ugasilo, pa sam opet ponosno. No, uglavnom, idemo još tu malo pogledati što tu ima zapravo. Nisam hodao ovdje, ostavio sam to za video, da vidimo. Ovdje je jeka. Što je ovo? Tu su možda ti hodnici, ljudi. Tu su možda. Da, ljudi su dole. Nemam kako se dođe do dole. Uglavnom, da. Uuuu.
Да. Гледайте то. Okay. И както видите, наша сам још боли место, ово није баш нешто. Ого, ето ово, су ти ходници. Да. Идемо погледати. Можемо го зумирати. Да. Ovako mobitel. Ovo je jako riskantno što radim. Ali dobro. O, pip, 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 pip. Oh my god. Nisam to trebao napraviti. No, uglavnom, idemo džumirati, džumiraj se. Ja. Što ono, kuda ti? Aj, vidimo se. Evo ga, evo ga. Kao što vidite, to je nekaj čudno, vidite, to je u ovo ulaz u hodnik, ovo, gdje prst pokazuje. Da, to ja mislim, gledam ovako spa nekakav recimo, ali ovo su sigurno bacivali ljudi u minuta kod minotaura. Da, da pa ono, to sumnjam. Ono je brdo, brdo. Upuše vjetara i ja imam šešir. Kupački rit. A, i Marko to ima. A zavo zeleni. A, jer li je bilo smeđih. Što vidite? Od prilike ovo ovako izgleda. Naravno, ovo je sve bilo ono ogromno. Palača i to, samo što je sve to urušilo, bilo je zatrpano zemljom. Pa nije mnogo tog ostalo. To je nešto, kaj nisam pogledao. Uglavnom, tamo smo negdje mi od tih bili. Ja sam došla za tu. Ljudi. Vidite, tu je još nešto. Zanimljivo. Tamo se još ide nešto dolo, wow, istražit ću. I istražio sam kaj je tu, da, tu sam se spustio i da, tamo sam bio negdje, tamo sam snimao, onda zoomiram, tako. Uglavnom, vidimo što tu ima, ovdje nismo bili, da. Evo ljudi. Što je tamo? Jesi ja zoomira da ja vidim. Ništa posebno. No uglavnom, tu su kao nekakvi radovi ili šta god. Nemam pojma. Ovo je dosta veliko zapravo. Imaš dosta toga da se istraži. Tu piše exit, ako vidite. Dobra, uglavnom me piše pa ono. Tako, vidim. Idemo u nebo. On se tamo vratiti i tako dalje. Da, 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 da. No, uglavnom, kao što možete vidjeti, da. Da vidim što ima još tu, ne znam. Više morat ćemo se vratiti tamo. Evo nas. Došli smo. Kao što vidite, evo nas, došli smo. Tamo sam ja bio. Pa tako da, ono. No, uglavnom, da, vidit ćemo se, ne znam di, idemo još mi tamo istraživati. Ima čak 3 minotaura, guske, u pomoć, bježi, to je boga.